Pozdrav Humana Ona i Hona TV. Dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Žene bez granica. Beograd-Göteborg deli oko 2000 km. Ono što nas spaja je međusobno upoznavanje najdragocenije niti koju jedan narod može imati, a to je kultura. Danas je sa nama Žena bez granica, čiji entuzijazam i upornost postavljaju vanvremenske temelje balkanske kulture u Skandinaviji. Gordana Antunović, ambasadorka srpske kulture u Skandinaviji. Dobar dan, hvala vam što ste danas sa nama. Hvala vama što ste me pozvali. Od vašeg odlaska ćemo početi danas odavde. Bio je to jedan vrlo hrabar korak, s obzirom na to da ste otišli sa porodicom. Kako je došlo do toga? Čija je to odluka bila? Moja odluka. Moj suprug nije baš bio raspoložen za taj odlazak, bez obzira što je to bila 2000-ta i prešli smo onako sve one turbulencije, ratne godine i bombardovanje i sve ostalo, ali ja sam negde ovde osetila da sam bespomoćna. I da bez obzira na to i šta umem i šta znam i šta mogu, nisam imala više šansu. Osetila sam da padam u depresiju i rekla sam da probamo možda na nekom drugom mestu, mogu da bude malo srećnije. Da svoj maksimum mogu da vidim u pravom svetlu. Mislila sam da ću to što imam moći na nekom drugom mestu da iznesem. Kako su vas tamo prihvatili? Koje su bile vaše prve impresije kada ste tamo stigli? Pa znate, kad odete u zemlju kao, uslovno rečeno, izbjeglica, nije vam baš lepo. Međutim, ja sam taj Göteborg nekako istog momenta osetila kao neku oazu. Bilo je svima čudno, ali ja sam našla mir. Posle nepunih mesec, 2 dana, ja sam prosto osetila da je neko mesto da ja mogu da živim, videla sam da i deca mogu, suprug takođe, tako da više nije bilo problema. Vi ste osnovali tamo udruženje. Kako ste došli na tu ideju i ono što me zanima, ko vam je bio najveća podrška? Udruženje je osnovano pre 5 godina, znači ja sam 15 godina već bila u Švedskoj kada sam osnovala udruženje. Prvih 15 godina je bilo posvećeno nekom našem poslu, zajedničkom, porodičnom, stvaranju svih mogućnosti za dalje, posvećeno deci koja su porasla, a onda pre 5 godina sam rekla, dobro, sad je dosta, sad bi trebalo da radim nešto što ja volim i nešto za što ja mislim da će biti dobro za mnoge ljudi, za ove tamo, a i pre svega za ove naše. Vi ste počeli to sami, zapravo, vaša zapravo ideja. U tom prvom naletu zapravo samo otvaranje, sama ideja i sami zapravo prvi projekti. Da li ste odmah videli da ima žena, recimo, prvenstveno, koje bi baš rado poskočile u pomoć ili prosto ste vi ipak morali da im dajete ideje i da im pokazujete svojim entuzijazmom da je nešto moguće? Pa znate kako, to je prvenstveno bila moja ideja i svi oni koji su se uključivali polako su očekivali naravno da im ja kažem šta ja želim. Prva moja drugarica koja je ušla u sve ovo je Sanja Kutlija i ona je tako bila uzbuđena, naravno, kao i ja. Nismo ni znale na što će to sve da liči, a onda su naše porodice učestvovale u tome. Njen suprug, moj suprug, moja deca, tako da smo imali tu podršku za početak. To je vrlo je velika stvar, organizovati zapravo i jačati tu kulturološku sponu sa maticom. Sigurno se sećate prve predstave ili prvog događaja koji ste organizovali. Kako je to izgledalo? Kako vam je izgledalo pre početka, a kako posle? Da vam kažem da je to bilo vrlo traumatično iskustvo. Bez obzira što smo imali divne goste. Ja sam u Beogradu upoznala Ivana Bosovčića, prišla mu, pozdravili smo se, ispričala šta hoću da radim, šta želim i pozvala ga u goste. A on je rekao, dobro, ja ću doći. Ja kažem, ali ja ne mogu da obećam kakav će ishod biti, koliko će ja to moći, neko nadoknadu da. Otvoreno ste mu? Sve sam ne rekla otvorena, a on mi je onda rekao, dobro, ja ću doći da mi bude i troje, pa preživjet ćemo. Naravno da nije bilo troje, bilo je skoro od 150 do 200 ljudi, više i ne znam. Mikrofoni nam nisu radili pre početka predstave, nekim čudom su proradili, a ja sam, kad je on počeo da peva, što tu je adrenalin ili kod njih proradi,
pred tolikom publikom počela plačem, tako da je ta prva predstava bila, što se mene tiče, stvarno emotivna. Ali kad se završila i kada su svi ustali toliko aplaudirali, verujte da veće sreće nije bilo za mene. Kako ne, to je definitivno i najjači vetar u leđa, kada realno vi ste najviše svesni svih poteškoća ili mogućnosti propusta koje su mogli da se dese. Naravno, ja i moji saradnici uvek znamo sada, posebno posle ovoliko godina, gde može da prikoči. Zanimljivo je i mogu reći veoma takođe značajna je, jedna od najznačajnijih vaših dostignuća je i saradnja sa Švedskim nacionalnim teatrom. To nama deluje ovde onako zaista vrlo impozantno. Kako ste došli do toga i kako su zapravo sami Šveđani reagovali na vaš angažman? Pravo da vam kažem, to nije bila naša ideja, čak ni naš cilj. Išlo je nekako spontano. Posle, otprilike, 4 godine našeg rada i dovedenih predstava, neko je to zapazio. Ja imam veze sa ljudima koji se bave kulturom u Švedskoj i pozvali su nas, pitali da li želimo da postanemo njihovi članovi. Mi smo bile malo zbunjene, ja, Sanja i Suza, ali naravno da nam je imponovalo, a onda su nam je objasnili šta to sve znači. Svi članovi nacionalnog teatra imaju mogućnost da se njihove predstave i predstave koje oni žele dovedu na repertoar njihovog narodnog pozorišta, što je neprocenjivo. Znate da vi dovedete iz Narodnog pozorišta iz Beograda jednu predstavu u Göteborg, za mene je bilo nepojmljivo. Ali kad sam malo pročeprkala, ja sam u stvari shvatila da to jeste bila moja želja. Ipak. Da ste ipak želeli. I tako nešto sam i želela. Da li ste vi zadovoljni kako ćemo se mi predstaviti u Švedskom nacionalnom teatru i koliko su oni bili zainteresovani za uopšte kulturu sa Balkana? Pa znate šta, ranije se to prilično su se te kulturne veze održavale, međutim, posle ovog rata i svega je to malo prestalo, tako da oni vrlo dobro znaju i kako se ovde radi i ko sve radi. Mnogi glumci su dolazili gore, mnogi reditelji radili čak i predstave gore, tako da ja uopšte ne očekujem neki veliki problem kad je u pitanju ta neka razmena. Ja sam jednostavno, mislim da je to potpuno normalna i potrebna saradnja. Gledat ćemo da i predstave Švedske, koje i mi sada možemo da dovedemo ovdje, to i uradimo, što je isto lepo. To je zaista, i zaista sam primetila da nam toga ipak nedostaje. Kako izgledala vaša saradnja sa nekim našim pozorištima? Da li imate sa više pozorišta saradnju ili je to tek u planu? Pa, ja sam onako to na nekom individualnom nivou radila, zivkajući glumce, pa da vidimo koju predstavu imaju, tako su dolazili gore. Međutim, ostvarila sam lepo saradnju sa Zvezdarom teatrom i sa Narodnim pozorištem. Nažalost, kažem, opet ova situacija nas je prekinula u tim nekim pregovorima, ali se nadam da će to da funkcioniše čim pre. I mi se zaista nadam. Rekli ste nam u razgovoru da ste imali izuzetno veliku podršku vašeg supruga. Ja bih rekla da je to jedan od najvećih darova koje čovjek može da dobije, partnera koji će zapravo zaista biti na pravi način tu. Da li je to često slučaj i kako biste vi mogli da definišete u današnje vreme šta znači jedan zdravi, inspirativan partnerski odnos? Ne mislim da je često, nažalost. Kad sam ja u pitanju, ja sam sa svojim suprugom već 37 godina, tako da i taj broj godina bi trebalo da objasni naš neki odnos. Mi smo vrlo mladi počeli da živimo zajedno, nekako smo zajedno i rasli. Potpuno smo različitih interesovanja, što je vrlo interesantno, ali nikada nismo jedno drugo sputavali u bilo čemu. Mada, moram da priznam da je ludosti sa moje strane bilo više kada je u pitanju posla. Sam stalno nešto eksperimentisala, on je onako rekao, dobro, ja sam tu, pa šta treba reci. Ono što se promenilo, moram da priznam, u poslednje, recimo, 2 godine, on ne samo da me više podržava, on zaista učestvuje i mentalno u svemu tome i želi da učestvuje, što je meni onako najveći uspeh i on, a i moja deca. I smatram da porodica treba da bude baza i treba da bude mesto gde se ljudi vraćaju
i mesto gde ćemo razmenjivati emocije na svim mogućim nivoima. Kako ne, izuzetno je lepo i u tome se, neki kažu čak, u tome se čak i ogleda prava ljubav, gde zapravo nije naravno poenta ni posjedovanje, već ta podrška koja je upravo još je veći izazov, kao što sam na početku rekli, odgovora da ste imali potpuno različite interesovanja, tako da tim pre je velika ljubav zapravo tu i odigrala ulogu. Jeste, ali moram da vam kažem da sam se ja 15 godina bavila automobilima, znači to nije bilo moje interesovanje, to je bilo njegovo. To sam žela da pitam, na koji način ste vi njemu bili podrška? Mi smo otišli tamo, napravili taj svoj privatni posao, tiče se automobila, ja sam potpuno, znači, analfabeta kad je to u pitanju, međutim, sve se da naučiti, pa je to tako da ja sad onako mogu da radim i mogu da budem mehaničar ako treba. To nije loše. Kažu da nedostaju ženski mehaničari, tako da ukoliko možemo držati neke obuke, ne bi bilo zgore. Ako ništa teoretski. Tačno. Što se tiče žena u Švedskoj, koliko se razlikuju Šveđanke i Srpkinje, koje su to, pretpostavljam da ih ima puno, a po čemu su slične i šta je to što bi mi mogle jedne od drugih da naučimo? Razlikujemo se. Mislim da smo nekako na tom nekom emotivnom planu različite. Prvo smo zbog toga kako smo odrastali i kakve smo odnose imali različite. Međutim, ja dosta radim sa Šveđanima i posebno sa ženama, dosta njih poznajem, dosta sam njih dovela ovde. Ono što mi se čini je to da su one jednostavne. Manje briga imaju nego mi se stalno nešto brinemo i mislim da mnogo više misle na sebe nego što to gleda. I na svoj duh, a i na svoje telo. Nekako smo mi mnogo posvećeni porodici, posvećeni deci, koja već imaju 30 godina, nama je uvek to. I dalje smo i posvećeni, i dalje mi moramo, to što da skuvamo ili ne znam šta. One su jednostavnije. Ne znam koliko su zadovoljni, to je sad sve individualno. Ja znam puno naših žena koje su nezadovoljne. Ja sam jedna od onih koja je zadovoljna, isto tako i Šveđanke. Da, ali možemo da sarađujemo vrlo lepo i jako su otvorene za bilo koje kulture koje dolaze tamo. Ja sam prošle godine radila jedan projekat sa ženama koje dolaze iz Sirije i Palestine, baš preko tog kluba koji se zove 1,6 milion klub. Pomagale smo im da se etabliraju. U stvari, negde sam ja ušla u celu tu priču da im bude malo inspiracija, da mogu da budu zadovoljni, da nađu poslove za koje su učile. I to je prošlo zaista lepo. Ja sam manje osetljiva bila na to nego ta Šveđanka koja je radila sama. Čini mi se da je to njoj bilo onako malo neverovatno, zato što godinama već dolazi ljudi sa nekih ratnih područja i udruženja. Ali se ta energija ipak osjeti. Recite nam nešto više o tom udruženju žena. To su samo žene, je li tako? Jesi, to su samo žene, prvi klub je i osnovan u Švedskoj, oni se bave zdravljem žena i bave se zdravljem srca žena, jer je ustanovljeno da su sva istraživanja rađena na srcima muškaraca, a da je srce žena različito, anatomski različito. Tako da su se one posvetile tome. Puno projekata rade, više ne znam iz kojih sve oblasti. Svake godine se radi jedan projekat koji se zove Žene u crvenom, to bude oko 400-500 žena u jedno 7 gradova Švedske. I to veče je posvećeno ženama, bude nekoliko predavača, bude muzike, bude večere i to je jako lepo. Ja sam pre 4 godine počela postala sam njihov ambasador i počela sam da se družim sa njima na tim večerima, a onda sam dovela i neke naše žene koje su zimljive i koje imaju svoje poslove tamo, tako da više nema, da smo malo promenili smo strukturu. Ipak, zaista sjajno. Jako je lepo čuti da se žene u tolikom broju mogu složiti kada je recimo posao u pitanju i kada je sam rad na sebi. Ženska energija je čudo. Kada ste prvi put videli toliko žena na jednom mestu, da li ste osetili odmah tu zajedničku energiju, hvala lepo, s obzirom da je sve to deo jedne ideje? Pa bih htjela da vas
shodno tome pitam, šta može žene da zaustavi ako reše nešto da radi zajedničkim snagama? Što ih onda, što ih ima toliko sprečenih? Pa nisu sve vredne i ne žele sve da svoje vreme posvete nečemu zašto ne znaju, posebno tamo da li će im se isplatiti. Ne razmišljaju, čini mi se, puno o tome koliko može mentalni sklop da im se promeni radeći nešto što vole. Ili sretajući ljude koji su slični, koji će da vas inspirišu. Što se mene tiče, meni je najbitnije da sretim ljude koji su umniji od mene i koji su inspirativni. Ja se osjećam onda fenomenalno. Tako da, mislim da ih malo lenjosti to nekako posle posla dođem pa malo sednem i kod kuće, mrzim da izlazim loše vreme i tako. Ja guram ih, imam puno svojih prijateljica i oni koji žele da mi pomognu. Ali moram vam ispričati jednu priču, pre skoro 3 godine se u moj život i pored Sanje, koja je od početka sa mnom, ušla još jedna devojka koja se zove Suzana Zimonja Mitrić, i koja je radila u jednom srpskom klubu i koju sam ja zamolila da mi pomogne oko publike. Tako je nekako krenulo. Posle koncerta, nisam sigurna čijeg, ja sam već nekoliko puta htela da odustanem, zato što uvijek ja odustajem pre predstave, a posle toga nastavljam. Posle ipak neću. Ona je došla i rekla mi je, Goci, molim te, nemoj da odustaneš. Ja sam rekla, pa dobro, neću, ali priđe. Od tada je, pa do danas, evo, ona je ovako okosica onog što mi radimo zajedno. I sama mi je rekla da je srećna što me je srela i što je ušla u cijelu ovu priču i da se ona odlično osjeća. Koliko je to lepo čuti, posebno od jedne žene. Kažu da žene inače je važno, zaista je istina. To je toliko lepo zapravo, ali svakako se niste srele slučajno. Pa ne. I svakako da uvek u životu dobijemo, svako nam je realno lekcija, sad, da li je sad dobro ili kao opomena, ali to je zaista lepo čuti, jer žene definitivno ne važi da su lake na komplimentima kada su jedne prema drugima taj odnos u pitanju. I može biti da je i zato zapravo teško napraviti nešto veliko, ali da je pokretač ženska energija. Pritom mislim na zdravu žensku, na toplu žensku energiju, koja je prosto plodna i inspirišuća. Koja nam je priroda negde podarila, bar na većini. Apsolutno. Kako se dopada Šveđankama Srbije kad ih dovedete ovde? Kakve utiske nose kući? Mnogo Šveda dolazi, i žena i muškaraca naravno, i ja sam čula tako sedeći one neke priče kako je njima divno ovde da idu na splavove i tako ostali. Malo me to sve iziritiralo, jer ne mislim, ne samo Beograd, nego i Srbija, da je jedino što ima da da splav i muzika do 4 ujutro. Onda sam se ja potrudila da dovedem i da dođu sa mnom neke žene koje ja poznajem, koje su u Beogradu videli u potpuno drugom svetu. Znate, mi smo šetali, ne znam, po Dorčulu, gde su zgrade izrazbijene, pa su videli i to. Pa smo ušli u neki muzej koji je radio. Nažalost, mislim, nismo išli na klasična mesta, turistički. Jako im se dopalo. Osa je neko koji je ambasador u Göteborgu ovog velikog kluba o kome pričam. Ona je došla sa svojim suprugom, bio je Uskrs ovde, bila je opčinjena. Ceo svet su proputovali. Bila je opčinjena energijom. I pitala sam je šta ti se dopada, ona kaže ne znam, nešto ima. To je to što mi valjda svi osjećamo. Šta vam se dopada, ne znam, i meni. Ja volim energiju ovog grada. Ove zemlje, nisam da. Istina. Svakako ste tu energiju poneli sa sobom. Šta je to što znate da uvek nosite svuda sa sobom? I šta je to što je deo vas? Kada god negde putujete, posebno kada ste napravili ovakav presek. Meni je Bog dao, kako da kažem, dao mi je energiju. Prvo tu jednu toplu energiju, ja sam toga sad svesna i nisam bila ranije svesna toga. Poslednjih godine sam negde sam sebe spoznala i ono što možda najviše volim u svom biću je ta blagorodnost. To je nešto što nosim i verovatno potiče iz porodice, ne znam, nisu mi geni takvi, ali to je nešto od čega nikada se toga neće odreći. Bilo je teških situacija, ružnih situacija, nema nikakvog zla. To je zaista velika stvar. Ja, eto, mislim, možda je nespravno, ali zaista
to mi je nekako najbitnije. Apsolutno. Da li su uključene članice iz udruženja žena 1.6 miliona, da li ste njih uključili, povremeno uključili u svoj rad vašeg udruženja i da li su one rado odazivaju? Koliko je tu podrška, da kažem, međusobno? Mi ne samo da su uključene, nego mi radimo večeri integracije. Pa jednom urade taj klub, jednom uradi naš klub. Tako da smo otprilike na nekim tromesečnim nivoima radili. To bude neki program, dovedemo nekoga ko ima neko predavanje, sad različite su teme, bude neka večerica, malo se družimo, popričamo i to uvijek bude onako veselo. Pored toga, ja sam recimo na jednoj toj večeri integracije sam pozvala Dudu Stojanović i ona je došla sa svojom predstavom Kabul, koja je iznimno teška, ali smo to sve imali na engleskom, tako da su one pogledale tu predstavu, 3 žene koje su doktorke sve 3, su izašle napolje i plakale. Ja kažem, pa kako ste, ipak prevod je nešto drugo. Drugačije, da, nije materni jezik. A on kaže, ja ne znam, Duda je bila čarobna i to je u stvari nešto, ta njena energija. To je ta energija, to je nešto što najviše i odradilo svakako. I moram da kažem još jednu stvar, mi smo prošle godine imali jedan projekat, naše udruženje je dobilo jedan projekat koji je platila država Švedska. Radili smo sa starijim ljudima koji su usamljeni. Onda je jedan deo ljudi iz tog kluba došao, pošto je bilo dosta starih žena i učestvovali su u tom projektu. To je recimo bilo fantastično. To je izuzetno plemenito i izuzetno lepo. Pa država daje mogućnosti, jer sad ko želi da se bavi time na neki ozbiljan način, može to da uradi. Apsolutno. Vi sada možete bez imalo skromnosti da kažete za sebe da ste zadovoljni sobom, da ispunjavate neke svoje snove na sebi svojstven način. Može li čovjek da bude zaista srećan u koži nekog tuđeg sna? Ne, mislim da ne. Ja sam ceo svoj život, a imam prilično godina, bilo je turbulencija, ali sam uvek nosila sebe i sebe ne bi gradila. Tako da nikada nisam poželjela da budem neko drugi, a srećna sam zato što smo svi pre svega zdravi, što imam divnu, normalnu decu, osobu s kojom delim svoj život, koja razume i nekako se ti nivoi u odnosima uvek menjaju. I srećna sam u stvari, još jedna stvar mi je bila bitna kad sam odlazila u Švedsku, da napravim u nekom trenutku most, pa da više ne znam da li slećem na aerodromu u Beogradu ili Göteborgu. Sad je došlo to vreme i to je tako jedan divan osjećaj. Sve je to kao jedna zemlja, što se vas tiče. Što se mene tiče, da. Osjećate se tako. Ja se tako. Kako vam sada deluje Beograd, baš što ste to spomenuli i zanimljivo, kako vam deluje sad posle 20 godina? I kako najčešće provodite vreme ovde? Ja dolazim često, pre korone, otprilike jednomesečno, tako da pratim, šta se dešava, mada kad god dođem ja iskoristim priliku da sve predstave u tim nekim terminima pogledam, napravim dogovore koliko možemo, družim se sa svojim prijateljima, zato ja ovde imam, sam odrasla, pa nas ima, i uživam, bez ovdje nekad je naporno, ljudi misle da je to sve ovako fino, lepo izgleda. Spremite, divno izgledaš. Kako kažu, lepo izgleda. Nekad je naporno, nekad sedim u nekom restoranu, recimo po 5-6 sati, pa dođe u toku tih 5-6 sati jedno 5 ljudi da i sastančimo, ali ja stvarno uživam i ja mislim da se to na mene vidi. Vidi se, svakako se vidi. Mi smo imali gošću u jednoj od emisija Zoranu Pavić, koja je spomenula u par navrata na jako lep način saradnju sa vama. Kako vi gledate na to i kako je nastao Balkan Soul? Da li je to spontano bilo ili ste već imali neku ideju o tome? Zorana i ja smo se upoznale kada je moj muž punio 50 godina, mislim to je bilo pre par godina. Slavili smo u Beogradu, skupili smo prijatelje iz Srbije i Švedske. Ja sam njemu zamolila, preko nekih prijatelja iz Partizana sam našla njen broj, pozvala i zamolila da dođe da otpevamo njenu čuvenu pesmu, koju naravno svi volimo, da nećemo dati onom pored nas da ostari. I to je bilo iznenađenje za sve, čak i za mog supruga koji nije baš neko koga možete iznenaditi. I nekako smo odmah kliknule, što bi rekli. Počele smo da se družimo
I onda sam rekla da dođu u Švedsku da napravimo neki mali koncert, onda je bila predstava. Upoznala sam sa Rajkom koji tamo živi i koji svira gitaru i to je stvarno došlo nekako, taj projekat Balkan Soul. Ja sam u tom momentu dobila mogućnost da se napravi u okviru tog projekta Muzika sa Balkana, da se napravi ti 20 koncerata i rekla sam ajde dođi da to napravimo i to je bilo sjajno. I eto to, i kao što znate sami, ideje se samo onako rađaju i... Kasnije se prijavaju, ali to je zaista predivno spojiti tako jedno spontano i lepo prijateljstvo na kraju tako i lepo saradnje. Mi smo stvarno čak i više, ne znam kako to da objasnim, negdje smo vrlo... Da li ste vi bili i prisutni ovde kada je bila promocija nove pesme? Jeste, mi smo pomogli za organizaciji predstave, bili smo Sanja, Suza i ja, pomogli smo u aranžmanima, malo u toj hrani, nekako smo se sve, tako da smo vrlo učestvovali. Dakle, podrška se nastavlja svakako sve, to je zaista divno. Šta nam možete reći o vašim narednim profesionalnim planovima? Kakve vi projekte priželjkujete? Šta znate da će moći da se realizuje u skorijem periodu? Čekamo da se otvore granice pa da krenemo i da se poveća broj publike. Znam da će biti vrlo teško u početku i tamo u pozorištu i ovde, ali nekako nadam se da će proći ovo čudo. Razmišljamo naravno o predstavama koje ćemo stavljati tamo na repertoar, pa i tim nekim manjim koje ćemo raditi u okviru Skandinavije. Radimo na nekim tim projektima, sad ćemo ponovo raditi projekat sa tim ljudima koji su stari od 65 godina. Radimo jedan film koji je trebao u avgustu da bude gotov, ali pošto se produžilo ovo sa koronom, mi smo nastavili da snimamo. To su deca u 3 različita uzrasta, koja su snimala sama sebe u Švedskoj i u Srbiji, pa smo rešili da od toga napravimo jedan dokumentarni film, da vidimo šta se sve izrodilo kod njih u vreme ove pandemije i kako razmišljaju, kako se osjećaju, kako se druže i ostalo. Izuzetno zanimljivo. Nadam se da će biti zanimljivo i kako se sve završi. Hoće svakako. Da li ste upućeni možda u studentske razmene između Srbije i Švedske i koliko ste zadovoljni time i da li možda iz oblasti kulture možemo više doprineti toga? Pa mislim da možemo. Nisam upućena, ne znam koliko, ali znam kakva je situacija. Mislim da postoji prostor za povećanje broja razmena i dolazaka tih mladih ljudi u Švedsku i u Skandinaviju uopšte, ali isto tako i za dolazak Šveđana u našu zemlju. Njima je jako interesantno. Ti mladi ljudi vole sve, vrlo su otvoreni. Jako je lepo da dođu i da vide. Sigurno da promene nešto u svojim odnosima. Apsolutno. Lepo je, kako kažu, da jeste u mladima budućnost, ali kakvim mladima ostavljamo zemlju, tako ćemo se i sami razvijeti. Lepo ste to rekli, baš da su otvoreni, jer generalno bez toga ne možemo upoznavati jedni druge, a takođe ne možemo ni sarađivati. Vaša dalja saradnja sa određenim kulturnim centrima iz Srbije, kako će izgledati? Što se tiče nekog našeg daljeg posla, na putu smo kao osnivanje tog Srpskog kulturnog centra, koji će biti jedini u Skandinaviji, sem Islanda koji ima svoj Srpski kulturni centar. Ja sam to nekako zamislila kao mesto odakle će ići sve što je lepo iz naše kulture ka našim društvima. To će biti dakle u svakoj skandinavskoj zemlji? Ne, ja sam planirala da to bude samo u Švedskoj i trenutno radimo na tome da dobijemo podršku države Švedske, a da onda kažemo opet odatak, to je sve tako blizu i pa da se oni mogu priključiti. Nije uopšte problem da se neko kasnije priključi, čak to je i želja moja i prosto ne možete sami raditi takav posao. Zaista bih voljela da ljudi požele da dođu i da pričamo i da nam daju ideje, da dolaze na predstavi i na sva ta neka naša lepa dešavanja. Šta će ljudi biti u prilici da vide?
u samim kulturnim centrima, čime će se sve baviti? Pozorištem, pretpostavljam, i biće puno, pošto znamo da je to vaša ljubav. Jeste, pozorište sigurno, ali i određene promocije knjiga, određene manifestacije, obeležavanje nekih datuma koji su bitni za našu zemlju, izložbe slika. Čak sam i mislila da budu stalne neke postavke u tom prostoru kome pa će biti recimo 3 meseca jedan slikar, pa 3 meseca drugi. Tako da imamo šansu da kad ljudi dođu odmah nekako vide da je to nešto malo drugačije. Da je drugačije i da je aktivnije. Jeste. Ja sam sigurna da našim ljudima zaista malo više nedostaje kulturnog sadržaja sa Balkana, da pričamo o našim ljudima u Skandinaviji. I zaista u komunikaciji sa mnogim često je to onako tema, kao manjak je zapravo uopšte kulturne ponude. I da je to uticalo jedno vreme, da ljudi budu malo više zatvoreni, a sada upravo ovo što ste rekli, to će svakako probuditi veliko interesovanje, ja sam sigurna. I sigurna sam da će mnogo značiti mnogo čemu našim ljudima tamo. Pre 5 godina kada sam osnovala udruženje, odnosilo se na tradiciju i kulturu naroda sa Balkana. Znači, to je bila moja želja, da to bude vezano za sve ljudi koji dolaze sa ovih prostora i koji su sa ovog jezičkog područja na kraju, da se razumemo. I moram vam reći da najveću podršku u našem udruženju pruža jedno veliko udruženje ne mogu da kažem na čime je čelo, ali ona se bavi udruženjima sa naših prostora, je žena koja je iz Sarajeva, koja se zove Sabaheta i koja nikad nije odustala od mene. Kad god sam otišla i rekla sad će mi trebati za ovo, ona kaže dobro, ajde sad ćemo nekako da sredimo. I to je lepota zajedničkog življenja. To je vrlo zanimljivo, to je normalno, ali nažalost posle svih ovih dešavanja ljudi misle da to nije moguće, ali ne samo da je moguće, nego je odlično. Ja joj se zahvaljujem ovom prilikom zato što nikad nije izgubila nadu da će to što uradim da bude pametno. Znači i njena vera opet u vas same znači i vam. Jedna sjajna žena koja isto može da pokrene puno toga. Sjajno. Ja vam od srca želim da uspete i više malo više nego što ste mislili u vašim narednim projektima. Zaista činite veliku stvar i hvala vam na tome. I zamolit ću vas za kraj samo da podelite sa nama šta je to što vama uvek daje snagu da nastavite dalje, da prelomite, da ćete ipak nastaviti i koja je vaša životna filozofija? Možda sam previše mlada za tu životnu filozofiju. Dosadašnju. Šalim se. Šta mi daje snagu? Pa, možda ovo moje srce. Zaista to. I kad ne bude, i kad je loše, i kad je to nekako se ono oporavi i kaže ajde, daje mi snagu moje porodice. To je sigurno nešto što bez čega ne bih mogla da imam ovakvu energiju. Znate, i ta energija koju ja imam može da se rasipa na 1000 strana, ali kad znamo odakle i dokle, onda je to usmereno i onda daje rezultat. I eto, a šta je životna filozofija? Pa ne znam, kažem, ta blagorodnost je meni najbitnija, stvarno mi je najbitnija u svim odnosima. Ja se retko ljutim, ljutila sam se, ali sam naučila da to ne ljutim sebe i volim kad mi ljudi dožive kao neko ko im daje neki mir. I moram da vam kažem da me ovde u krugovima zovu Bensedin, tako da... Zaista, kakav divan nadimak, vrlo koristan. Nada se vrlo koristan. Draga Goco, puno hvala na gostovanju i srećni smo što nas predstavlja jedna takva žena i hvala vam na tome što radite za kulturu sa Balkanom. Hvala i vama i ja znam da vi radite isto jednu divnu stvar i ja sam sigurna da ćemo mi napraviti mnogo lepih pokretačkih akcija. Naravno, puno hvala i vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala. Dragi gledalci, upoznali ste sa nama još jednu hrabru ženu bez granica. Ona ume da prati svoj korak. Do sledeće emisije napravite taj jedan korak. Ponekad jedan korak u pravom trenutku menja tok celog života. Doviđenja. Bye.
što danas ekskluzivno imamo priliku da probamo, to je finska bajadevica. I vaše je mišljenje. I još smo videli knjige u kojoj kafani postoje knjige, tako? Ovde se lepo čita. Nemojmo, tako je. To mi je jedino onako bilo... U pozitivnom smislu. Pozitivno ili neobično. Da. Znam da ima ovih kafea ovako malo, ali baš kafana. Možda kad ljudi kažu ima kafana da čudam. Da. Bude da me ne govori istinu, tako je. Da, Molim te, pogledaj, evo pogledaj. Ja sam Gordana Antunović, a ovo je Hona TV.